rubrika Pazi Mina. Večeras u njoj sa mnom Milica Dabović, kapitan ženske košarkaške reprezentacije Srbije. Predvodila je reprezentaciju Srbije do osvajanja zlatne medalje na Evropskom prvenstvu 2015. godine, kada je osvojena ne samo prva medalja za Srbiju kao samostalnu državu, nego i prvo zlato u čitavoj istoriji naše ženske košarke, gde je ujedno obezbeđen i direktan plasman za olimpijske igre. Ja ovo ne govorim bez veze sada. Vrlo sam te tendenciozno predstavila ovako večeras, jer to jeste tako, ali ti si večeras u malo drugačijoj ulozi kod nas. Ja sam te postavila tu na vruću stolicu, zato što za tebe imam jako vruća pitanja. I verujem da će se publika jako radovati, budući da svi žele da čuju odgovore na ta pitanja. Neće mi strah. Da, ili jeste? Da. Dobro, ja moram da krenem sada. Dobro. Ok. 3, 2, 1. Počela sam ove. Da. Znači, sad ću da se... Ja ću malo... Ja ću malo... Jel jeste? Jeste. Jel osjećaš? Ja ću malo sada da te zagrevam. I ti mi reci kada si spremna da krenem s pitanjima. Pucaj. Ok. Treba mi fokus. Milice, reci mi kako dođe do toga da jedna vrhunska sportistkinja počne da snima za OnlyFans? Već sam nervozna, već mi je prevruće. Pa tek smo počeli. Pa, kako dođe, opklada je bila u pitanju, nije mi težak odgovor, često na postavljanju svojih fotografija čujem OnlyFans, nisam ni znala šta je to dok nisam plovila. Otišla na sajt, u stvari nagovorila sam, naterala sam bebu i rekla sam ako neće ona da otvori, neko drugi će. Došlo je do toga da ja zaradim na brzinu pare zato što su mi trebale i uspela sam. Aha, znači tebi je to izvor neke zarade. Tako je. To je primjer. Pa dobro, a zašto ne neki drugi? Ovdje je već vrelo. Da, dobro, ja ću ti pojačati još malo. Nemoj, molim te. Dajde, možeš ti to. Ne preteruj. Ti si egzibicionista, ti voliš te stvari. Čekaj, ako je izvor zarade, a zašto ne u banci? Volim vrelo meso, a ne vrelu stolicu. Zašto ne neki drugi posao kao izvor zarade? Pa ja sam već otvorila butik, u stvari on je u pripremi, radim svoju odeću, to ne može da mi donese brz novac, radim postepeno, polako, trudim se da dam sve od sebe najbolje što mogu i onoliko vremena koliko imam, posvećena sam, kao što znaš, mom sinu, od 4 sata sam sa njim po igraonicama, parkovima, drugarima. A jel misliš da daješ dobar primjer mladima tom odlukom? Dobar primjer mladima. Pa znaš šta, ne čini me to lošom osobom. Znači, meni se ljudi dele na dobre i loše. Vrelo je. Jeste, ja? Da, mnogo je vruće. Još malo. Dobro, čekaj, ja reci mi, ti, znam da se dame, ne pitaj za godine, ali ti, ako sam se ja dobro informisala, imaš 40 godina koja apsolutno ne izgledaš tako. Hvala puno, da, imam. A da li smatraš da su ti godine prepreka za to? Za koje? Pa da li misliš da je primereno da... Ne, za OnlyFans, da. Pa znaš šta, ja sam samo poželjela da pokažem svoje zgodno telo. Ja se ne stidim ni svojih godina, ni svoga tela. Čak šta više volim kako izgledam, ponosna sam na sebe kako izgledam. Lepo sedi, skroz. Ne mogu, majke mi. Mislim da sam pogrešila. Dobro, se plašiš kako će tvoje dijete reagovati na to? Pa ne plašim se, zato što ne mora da znači, ako sam otvorila off ili OnlyFans, da ću se skidati gola. Tako da mi to negde nije mi bio ni cilj, nisam znala. Dobro, ti si obučena tamo, ja ne znam sad kako to... Pa znaš šta, sve je u granicama normalne. Erotika. Erotika, blaga. Dobro. A čekaj, te osuđuje porodica, prijatelji, mislim, rodbina, to okolina, generalno? Znaš šta, mene nema... Znaš kako ja to gledam? Ja polazim... Lepo sedi. Lepo sedi. Ovo je strašno, majke mi. Znam. Znam, to sam i želela. Ja se preznojavam. Može neki tuš na brzinu. Biće super nešto posle, ali ajde. Izdrži. Okej. Šta kaže okolina? Okolina je oduševljena, molim te. Znam da završa. Dobro. Da li si u kontaktu sa ocem svog deteta? Ne. Uopšte nisam u kontaktu s njim. Ne zanima ga dete. Ne zanima me on. Ne zanima me... Čekaj. Stabilizujem. Njemu više, molim te. Malo. Ovo je nepodnošljivo, ali ozbiljno sam... Znači, znaš da ja mogu da istrpim mnogo toga i svašta? Da, znam, ja sam te zato i stavila. Ovo baš,
baš nije normalno. Ti to možeš, ajde. Okej. Dobro, niste u kontaktu. Ne, nismo u kontaktu, nas zanima da... A što ti sadašnji partner misli o tome što snimaš za OnlyFans? Pa on me podržao. Podržao te? Da, on je... Da, on me podržao, on je muškarac široki sva taj. A šta bi mislio o tome ako bi ti prešla na tvrđu verziju OnlyFansa, mislim? Ne, ne, ja... Sad je blaga erotika, neke fotke koje nisu skroz obnažene, ali tako? Ako bi se to preraslo u neki video i to, šta bi o tome mislio? Ovo peče. Znam. Mogu li brzo da odgovorim na pitanje? Pa što brže odgovoriš, prije će se završi. Šta si me pitala? Da li bi prešla na tvrđu verziju OnlyFansa? Ne bi nikako. Nikako, dalje, molim te. Reci mi, sa kojim muškarcem se srpske javne scene bi snimala za OFF? Ne bi snimala, ni sa kim, ne zanima me. Ne bi ni sa jednim muškarcem? Ne. A koji ti je dobar frajer? Ne. Reci pojačat ću. Dobar frajer mi je... Reci pojačat ću. Ko mi je dobar frajer? Ajde, ajde. Čeka, ko mi je Zlatan Ibrahimović? Dobro, znači s njim bi snimala. Može. A žena neka? Ne. Nijedna žena? Ne razmišljam o tome. Joj! Dobro. Sa koliko muškaraca si bila? Sa koliko muškaraca? Pa ne znam neki. Čeka da izbrojim, 20-ak. 20-ak? Da. Dobro. Ovo je nepodnošljivo. E, okej. Imaš još samo jedno pitanje. Čekaj, sam bila sve za sve. Još jedno pitanje. Da, još samo jedno. Bravo, carice. Koji je jedan od najvećih i najpoznatijih časovnika u svijetu? Odnosno, gde se nalazi? Najpoznatijih časovnika? Pa, sigurno u Londonu. Tako je, Big Ben. Big Ben. Big Ben. Big. Okej, evo, gasim. To je to. Gotove smo. Dobila si... od našeg prijatelja iz Srbije povratnu kartu za London. Tako da srećem put i što lepo se provedi. Puno, ovo je, i vidiš da se nisi pekla za žabu. I meni je trajalo jako kratko. Znaš, meni je 3 minuta s lepom ženom, a tebi 3 minuta na ringli. Tako pa da, ja još imam šta, pa imam i na čemu da se pečem, ali jedva sam izdržala. Okej, lepo se provedi. Hvala. Hvala, srećem.